iznenađena. Očekio vas. Pa nisam iznenađena nominacijom, nisam trenutno sad baš u dobrim odnosima sa većinom zadrugara, tako da nisam. Nije lepo i takako jer se promijenilo u toku posljednjih dana zbog neke njene postupke. Mislim stvarno da je okej, devojka. Kad sam ušla, moj ulazak. Pa nemam stvarno ništa specijalno sad, kao nešto najlepše ovdje što mi se desilo da izdvojim. Moj najtužniji trenutak u zadruzi je kad se u nekim trenucima Ša ponašao kao debil prema meni. Pa ne znam, imala sam jedan tužan trenutak kada sam plakala pre jedno 2-3 nedelje, ajde tako da izdvojit ću to kao nešto najtužnije. Moj najvećom greškom smatram to što sam ispala budala u nekim trenucima. Pa najvećom greškom smatram neki postupak, ali ne mogu sada da kažem jer sam taj postupak ponovila. Mislim da je Ana Jovanović zbog te njene postupke što radi sad. Irma iz prostog razloga jer se svuda ubacuje, dobacuje i gura nos baš svuda gde mu nije mesto. Pravi prijatelj u zadruzi, mislim da mi je Stefan Karić. Pa ne smatram baš da u zadruzi može da se nađe pravi prijatelj. Najviše me u nekim trenucima razočarala Irma zbog toga što sam očekivala da na nekim dijelovima navede mene, ali navela druge ljude. Pa ni u koga sad nešto nisam polagala sad neke velike nade ili bilo šta da bi bilo ko mogao da me razočara, niti sam nekome dala da mi toliko priđe. Može da bude deljivo. Anđelu Đuričić. Glasite za mene i gledajte za drugom. Pa ništa, gledajte nas, glasite za nas. Ćao.